Direktore, ono što mi je bio cilj, čini mi se da sam vas stvari otvorili ste dušu i govorili veoma iskreno o stvarima koje su bolećive kad je u pitanju nastava, đaci, roditelji, vaše kolege. Za kraj, jedno tehničko pitanje. To je problem zemlje Srbije, sve manje dece, sve manje upisanih đaka. Kakvi su pokazatelji s obzirom da je upis u toku? Pa mi do sad uopšte nikada nismo, od koliko sam ja direktor, imali problem sa upisom prvaka ili sa tehnološkim viškom. Imamo problem sa slobodnim časovima, otkad je na snazi zabrana upošljavanja. To nam je veliki problem i to je još jedna neozbiljnost našeg sistema obrazovanja, što se to ne rešava ili na bolji način da se reši. Jedno utiče na drugo, manje đaka, problem... Apsolutno, vidite, mladi ljudi koji dođu da rade, oni nisu sigurni da su na poslu. Oni ne doživljavaju školu, instituciju kao svoju, nego kao trenutnu. Tako da ne možete vi da računate na nekog ko je u prolazu ili sa 20 ili sa 30% norme u školi, da je 100% vaš radnik. Tako je. Jer on ne doživljava, ljudi se ne vide mesecima na nastavničkom veću, se vide pa na nastavničkom veću. On živi u problemu i radi, vi imate takođe problem. Apsolutno, a da bi kolektiv funkcionisao na najbolji mogući način, gro, treba da budemo zajedno, da rešavamo, da učestvujemo u probleme i da smo svi na neki način, ako ne saznaš šta je se dogodilo u školi danas, da saznaš sutra ili preksutra, a ne da živiš u školi, radiš u školi i tek čuješ, ej, tamo se dogodilo to i to. Da. A ti si radnik škole, ali sa 20 i 30% ne možeš da znaš, jer dođeš i odeš. A što se tiče trenutnog upisa, mi nadam se da ćemo i ove godine da upišemo dovoljan broj učenika, da imamo 4 odelenja, jer nama sad u 4. razredu imamo 4 učitelja, tako da ćemo sigurno upisati 4 odelenja. Što smatrate? Da, pa imat ćemo, ja verujem, i za više. Ali je pitanje sad da li upisivati 5 odelenja, a... Broj učenika u odelenju su vam dali kvotu neku? Pa to je standardno. Najmanji broj učenika 25. U odelenju je 25. Tu postoje neki uslovi, ako imamo djeca koja rade po IOP-u, dva mogu da budu, znači 23 da. Plus takav učenik i, odnosno IOP 1, mogu da budu 24 plus jedan učenik. Ali to su neke stvari koje ne utiču puno na... Dakle, ako bude 100 učenika, bit ćete zadovoljni u prvom razredu? Ja bih bio zadovoljan samo sa 150. Bilo bi dobro. S obzirom da je takva situacija... Ovo je optimalni minimum neki. Pa vidite, da vam kažem, generalno manji broj dece je problem svih nas. Ako nema dovoljno u Dušan Radović ili u Sveti Savu ili 8. septembra, svi ti učitelji ili nastavnici koji su tehnološki više doći će od mene, ako mi imamo, ili obrnuto, ako nemamo u Vuku, a ima u 8. septembra Sveti Savu, tamo će otići. Tako da, nema više, ja sam bio razočaran prošle godine, jer svih ovih godina sam pravio kolektiv i na neki način sam, da kažem, ne birao nastavnike sam, ali želeo da napravim ovde tim i ljude koji po mišljenju školske, naše školske uprave, pedagoško-psihološke službe, moje, zamenika direktora, školskog odbora, da izaberemo najbolje ljude po nama i da napravimo jedan baš jak kolektiv. Međutim, prošle godine, a i preprošle sam na neki način doživljavao neuspehe, jer
jednostavno tehnološki višak koji bude u Dimitrovgradu, u Beloj Palanci, u Babušnici ili ovde u Pirotu kod nas, ili u Ljuberađi, u Strelcu, ako nema mesta, on dolazi kod nas. I to nije to više. Desi se da za jedan predmet ja dobijem ovde u školi dva ili tri nastavnika sa po 20-30%, jer mora da budu zbrinuti do 100%, imaju prvenstvo. A ja razumem te ljude, apsolutno nemam ništa protiv njih. Svako želi da radi. Šta više. Ali, ako se stavite u ulogu nekog domaćina kuće, vi uvek želite nešto da radite ili neki menadžer u nekoj firmi. Pravite plan i želite da budete najuspješniji. E, kad dođete u situaciju da vidite da vi na neke stvari apsolutno ne možete da utičete, iako ste kao glava kuće, onda doživite lični poraz. E, ja sam tako to doživao prošle godine, baš i emotivno, sve me to pogodilo i eto, sad ne može na neki način više ništa da me pogodi u tom smislu. Nije me poremetilo u tome da i dalje budem profesionalac i 100% posvećen poslu, ali mi je ubilo onu ideju koju sam gajio da napravim neku ekskluzivnu školu koja neće biti ovde na jugoistoku bolje niko od nas, ali eto.